I gde se ljudi, evo nas ponovno Stral Gamer, posle mnogo dana, sam dugo snimao klip, posle neke obaveze. Ljudi, koliko ste mi nedostajali, svi vi i svi moji subovi, ceo kanal, tako da danas sam razmišljala baš danas da napravim jedan klip, što dugo nisam pravio. Ljudi, pošto nisam dugo pravio, nešto bi se restartovala mapa, tako da moramo novom preživljavanju. Bacite like i sub ako vam se sviđa kanal i ovaj video. I posjetite Diamond Emperora, veoma dobri klipove ima, i Kraljeve Balkana 2. Pišite sam u komentarima pre neki klip da pišete o njemu i dobit ćete pozdrav. Niko nije skoro pisao, žao mi je, ali očekujem valjda. Tako da ljudi, ajmo da pređemo odmah na preživljavanje. Ljudi, moramo skočiti sa fucking drveta da bi mogli... Pa videli ste valjda kad sam pričao. Ja sam bio dole ku bubnicu. Ajme ljudi da sečemo drvo. Ljudi vidim da je... Evo ga. Ljudi sad ćete moći sve da čujete ako čujete nekog zombija. Kažete u sebi evo ga zombi, isto nije jednoga tamo propustio zombija i tako nešto ljudi. Mi ne znam što vi mislite. To je istina. Ne znam, prvi put čujem da je moj brat kaže istinu. Ej, lud kažem istinu. Da, kad si rekao, kad si slučajno našao 5 dinara pa te pitao čovek, izvinite da li moj to 5 dinara, pa si rekao, tam je ispao, izvinite gospodine, i otišao si. Nisam, bre. Okej. Što lažeš? Okej, ljudi, da ne pravim ovdje svađu u Minecraftu. Ljudi, da sečemo ovu trsku. Pa ćemo još malo seći drvete, pa odmah krenemo da gradimo kuću. Ajmo ljudi, da... Ljudi, mislim da bi trebalo sad... Ajmo ljudi, da napravimo jednu... Ljudi, možemo da crtamo po papiru. Malo iscepkam papir, ali... Mako je to samo bilo 5 dinara, ali nisam lagao. I stvarno meni čepa. Okej, Boki, da ne bi se ako se već čuje, moć malo glasnije pričati. Dobro. I priđi meni, tako da može isto da se dobro čuje. Da sečemo drvca. Oje. Oh yeah, boy. Oh yeah, boy. Oh yeah. Boy. Mrš. Izvini, slučajno sam te udario. Dva srca si mi skinuo. A mrš. Kako kaže naš papagaj, mrš pederu. Ne tak. Jedino ako ga straši ljudi. Ovdje ljudi imamo mnogo lijana. Evo graditi kuću. Tačka. I gotova ti jebena mačka. Jebena mačka. Tačka jebena mačka. Ljudi, hoće da odbane svaku trenutka. Šta će da otpadne? Pa dove lijane, ne znam kako stoje u vazduhu. Da stojite u vazduhu, ja. Imaće lepo ukras na kući. Pa da. Ljudi, moramo iseći ovo drvo. Tang, eto ga. Ljudi, isečemo. Zove me Stral Gamer, ne Strahim. Oko. Samo Gamer. Ovdje. Eno još jedna ovčica. Moj brat je našao ljudi još jednu ovcu. Ljudi, da posečemo ovo drvo, idemo da gradimo ovu fucking kuću. Rekao sam ćemo graditi, kad ja nešto kažem, to ćemo raditi. Ljudi, ja bi još malo pojačao da se ovo bolje čuje. Ali ja i ovo, ljudi, ne bi gradio ovdje negdje kuću, možda mi se ušunja u kuću veštice i nemam pojma kakav đavo. Znači, ljudi, malo mi baguje, evo ga. Ne jedi govna. Ljudi, na što bi mogli?
Ajmo da ubijemo ovu. Ačkaj, ljudi, nećemo ovako. Da ubijemo ovu setinu. Ljudi, možda neće biti baš dobar položaj kući, neće možda ni biti nešto dobro kuće, pošto nemam nešto mesta. Ljudi, super jabuka. Ljudi, gradit ćemo je ovako nekako. Pa sad ovako, pa kako ispane, ispane. Ljudi, možda bude manje malo onako kuća, ne znam pojma kako. Nadam se da ja neću naći ovdje leštići. Ma što se ne brinu? Ljudi, ovo će biti jedna mala kućica. Gdje si ti Kukurca, pa da bi bio nego u svojoj kući. Moj! Ne, moj. Evo te, vidim ti na glupe mence. A koje ime? Glupi klipi. Uš. Evo kreletina. Ajme ljudi, da se ćemo da zakrpimo ovo. Ljudi, ja se verujem se toliko da će ova kuća biti od drveta i kamena. A i to i... Kamenčića. I od kamenčića. Moraš ti govnaru jedan. Evo tvoje. Hvala govnaru. Ali neće biti nešto velika kuća, može bude nešto mala. I dobro, ljudi, nećemo mnogo trošiti materijala. Možda jeste za gradnju kuće, mora se dosta drveta. A i u pravom životu to bi ispalo negdje ovako. Posle. Šta? Evo sad ću ti Jabuka. Sad ću, šta? Jabuka. Ne, evo sad ću ti dati. Evo. Pogledaj. Supu od pečuraka. Evo ti tanjir pa ga počisti. Ajde sad da ti čisti. Žensko govno. Ljudi, ja bi to sada ovo uradio sekirom. Prozorče na more. Ljudi, da pošaljemo jedno srčulence za oni koji idu danas na more. Ne verujem da niko ide na more. Neko putovanje nam pojma negdje u stranu državu. Stavljam vam sada pozdrav i sreće putovanje. Ne znam stvarno da je uopšte neko... Nadam se da neće biti policajaca na ratu. Boris se naravno će biti. Što da ne znam. Još već pozdrav ako ne bude policajac. Neće morati da nam plaćaju rad. Da, to kaže sam sebi. Jabuka! 2 jabuke. Ljudi, mislim da je to za ovu kuću. Samo da isjećam jedno ovdje da možemo nešto da vidimo, jedno ovdje da možemo nešto da vidimo. Vidimo da ovdje kući. Ok, Boris, idi po pesak. Zdravstveni blok koji leti. Pitamo se šta će biti u njoj. I drvo. Ajmo ljudi da isečemo mi peska. Ljudi, mi smo uzeli materijale za ciglu. Može zatreba, može ne, ali ja ne verujem da... Ljudi, ovdje nema ničega, samo... Evo ga ljudi, pesak! I to dobar. Ljudi, Ulazi, trči u kuću. Ljudi, misli da je ovo dovoljno. Neće se ovdje završiti epizoda. Neće još. Nadam se. Nadam se ako napravim. Znači, ljudi, treba nam 1, 2, 3, 5 taman ljudi. Samo ovdje još da ovo stavimo. Ovo ovdje, ljudi, ovdje još. Ovo i... Dobro, to ću opustiti. Ajde ljudi da Borisevo, imamo mi šporet. Ne. Ok ljudi, ja mislim da bi
mislim da ne vidite ništa. I ljudi, mislim da bi ovdje trebali da završimo epizodu, tako da ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, neće valjda biti mnogo dugo to dana, nadam se će doći za nekoliko sati ili minuta, tako da ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao ljudi za